Došli smo i do kraja kursa, uradili ste završne testove posle 3 dana i red je da prokomentarišemo malo rezultate, da vidimo ko je kako uradio, ko je prošao, ko nije i tako dalje. Evo odmah da vam kažem, najbolji je test uradila drugarica Vesna. Vesna, vama svaka čast. Bićete divan PR u nekoj stranci. Ako hoćete neke konsultacije, možete doći kod mene u kabinet kući, pa ćemo onda to tamo raspraviti. Odmah posle nje, po rezultatu je i Bogoljub. Bogoljube, divno, divno, svaka čast. Sjajno ste to uradili. Zaista nemam nikakve primerke. Tu je i Miodrag. Mada od Miodraga sam malo više očekivao, to je moglo malo bolje Miodraže. Miodraže, ne piše se sve velikim slovom. Ima i velika i mala slova Miodraže. I ne može ćirilica i latinica zajedno da se meša. Ali dobro, niko se nije naučen rodio, pa ni ti. Naučit ćeš ti to s vremenom.